I pozdrav ljudi, ja sam Disablid i dobrodošli u još jednu epizodu League of Legendsa. Danas je s nama opet naš dobri i stari Brankec. Danas će on men suportat sa Tristanom u bot lane-u. Malo da vidite i kako se suporta sa Tristanom Blitzcrank-u. Da. Onda kod nas još je Fizz mid, Tryndamere je jungle, i Maokai je top, dok je kod njih Caitlyn AD carry, Thresh support, Twisted Fate mid, Warwick jungle i Jax im je top. Kao što vidite, imam skin i baš mi se sviđa. Vidite kako tancam najbolje. Uglavnom, evo tu je još jedan video kako ja igram supporta. U ovom slučaju Blitza. Ne sjećam se ni koji je to kojeg sam... Da, prvi put sam igrao Eni supporta. Da, sad se sjećam i ja. Tako da, danas smo opet sa Brankom. Branka nam guzi. Kako to ženska guzi muškoga. Svršit ću. Da vidimo kako ide to na robotima. Ma bježi, Kaju jedan. Ono sad mu ukradem. Evo, E će staviti pa ću vidjeti gdje će mu ukrasti. Oho, men laga došlo. Valjda će se izregulirat to. Ma oči, s vremenom. Da. Će se sve izregulirat. Vjerujem. Napadamo na drugom levelu. O ne. O ne. Da, don't worry, be happy. Lagano. Stoji za minion, čekaj da te healam, čovječ. Minion. Ok, sam si ti farmaj. Do drugoga. Hukat će te. Neće. Wow. Bravo, moramo mu odmah čestitati. Good job napis. Good job. Evo. Njihov trash. Baš i ne. Dobro ima dosta mane. Samo nadam se da nema velike skillove, inače smo gotovi. Ma nismo, mi imamo već. Minion. Sad on ubio njega. SS. Zašto nije išao na... Aha, nije išao na blue. Dobro. Šta ovi izvode? Stoje tu ko trupci. Aha, not today. Fokusa je ADC-a, nema njega, nema na njega bacati. Kad je već tu, nek malo da popije damage-a. Okej, flash je ošao. Mislim da ćete nešto više trebati. Mislim da nema nam heal. Nema nam. Neću ja još odlazit, jak sam ja borac. Vidjet ćemo i to. Čekaj samo još jedan hook, a onda ćemo pričat. Ti marš tamo. Uzmemo Q. Da idemo sad što ćemo napraviti. Pusti mi minion da ti healam.
ovoga. Ok, samo malo, samo malo. Ok, sad ću ti pustiti taj taj voz, mi se ovdje. Dobro, ajde, nemajte, sad ću ti pustiti stvar, ajde, ajde, to više ti je. Ipak je to za moj film, ne tvoj. A, oprosti. A, oprosti još jedan. Uzeo sam jednoga. Ne. Si ti došao? A daj! Čovječe, sve živo sam promašio. Ja sam te zezio. Tebe treš ubio. A dobro, da, barem. A evo, mislio sam taman duplo V i E i ubio bi ovo. Još bi flashio i... Ko je nam mi do fiz? Rekt. Napravio sam sve, on sam basic attack i gotovo. To je sve što je napravio. Idemo mi na prvo na Iceborne Gauntlet. Mogu bi ja ovog trešeka ovdje. Kako mi je ovo zakon kod blica kad upališ duplo V. Ajme mu help od ovome. Blue. Ovoga Drake-a. I to je kill! I to je kill za Branimira! I čemu flash? Čemu flash? To je ovako za malo bolju ugu. Ja mislio sam da nemam obijoga. Oprostite ljudi, evo malo bez veze igre od mene, ali dobra, barem je kill. Nema njihove Kate-o. Nemam pojma gdje SS ćemo reći, pa... A šta je tak ja, a nije. Oho, oho, oho. A, to je kill. To je kill. Kakva igra. Ti kažeš nema nje, ha, ima, ima. Ona očito nije vidjela mene jer sam dolazio odavde skroz. Hoćemo trešaka napadat. Idem ja vardat malo. Što ti kopaš jame, čovječ? Da, da, baš to jame. SS, da kažemo ljudima blizu nas. Oho, imamo i ultu sad, što ćemo sad? Oho, ho, bok, Caitlyn. How are you doing, bro? Nemoj fokusa, treša fokusa. Pa samo on basic. Šta, pa mogu ga s basicom. To da. Pa no, pa nisam nijenu moć ljuda. Samo ti mene hukaj. Ti odradio, puuu! Evo zajedno, evo zajedno, možeš da... Puuu, džubre jedno. Evo zajedno smo odradio. Ali ne, kak sam pobjegao ovoj Caitlyn i duplo V na trešku. A da, što sam i ja i Q i sa E i Exhausto. Ti si najveći tu posanak, ali to je normalno, to je uvijek. To se zna. Možda i Tarat bude išao dole. Ma ide, ja se ne mičem odavde dok ga ne uništim. Come on. Oj, ode mi mana barrier.
Niš, idem ja pokupiti ovaj snare vamo. I sad se idem rikolat. Ko čovjek. Ne! Ne! Aaaa, ne moš me. Ne, neć. A čeć. Baš imam sreće, nema što. A, meni je žao, nisam stigao na vrijeme da te healam. Ma ne vez. Sad će brzo do... Ohoho. Nemoj napadat, nemoj napadat. A napadao sam i kak? Bod, ja vidim ti tuče, nemoj češ. You cannot come. Oho bot, ni... Oh fuck, bok te bježi u pizu, man. Hvala Fizono, mogu si ispred mene stat, znaš. Ubi ga! Ti ga ubi! Nemoj dat Fizu, vidi da je grid. Nemojte minioni napast da ne izgubim speed od mobility-a. Evo mene na bot. Glovu glupost ovamo. Dokad to tu stoji? Dokad to tu stoji? Koliko dugo traje to? Taj Isus. Aha, kupu. Njel, ko treba helpat? Čekaj da, moram se ja farmat. Evo, nek su me vidjeli baš. Evo solo, gledaj ovaj solo protiv Kate. Vidimo ko radi veći damage. Kak sam mi mazno, e. Ulta radi preveliki damage. Treba li mi Drake? Aha. Kakve ja skillove imam? A da ste fall backaš? Ne, budem je. Idem ja. Blow. Wiii! Ču mi to ubiti? Ej, daj, možemo i ubiti možda. A, nemoj. I odi po njemu. Au, nemoj. Uuu, teleportiraju se, bježi. Evo, bježi. Ti nećeš. Ja Caitlyn skinuo sa svojim kombom, bok te helta i helta. Drake, odi Drake uzeti. Ma jevat se, bok, nemam. Pa šta, sveze, probaj, pa šta, umriš se. Umrem. Ohoho. Odeš tam, brzo, zatrčiš se, ultaš, neš napraviš. To je to. Ajde, bilo bi štetara sad u kraju. O, ne mogu, četiri su tam. Defam taj. Pa ajde dolazi čovječe onda. Ali ja ti nemam mane baš. Imam ja. Evo kill na Caitlyn osiguran. To, bejte.
stvarno. A daj, ono. Svi mene napadaju. Daj, ubijte tog ono. Ko se flešo? Ja malo pre, bog te. Bedak. Naš Trinda nije baš nešto. Ali svi smo ostali, zato super. Oho. Ajmo ti i ja bot. Znači, s fokusom ok, to gotovo je. Čekaj me. Nemoj te varda. I solo ubim kad se to tiče, ono. Idem je malo tamo. A jebava. Ne. Uhu, čekaj, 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 čekaj. Evo i ove, hoćemo još. Ne bi ubla, pukla je prije tvoja kugla. Joj, kako mi se žao, joj, kako sam im ubla solo. Da, zato ste i ubla. A da, isekar. Trebao sam prvo, nisam trebao prvo staviti na nju nego ultat. I onda je tuč. Al' ne vezi. Vidim Malphite, ono. Bježi čeč. Malphite. Malo kaj čeč. Pričam glupost. Ma kaj je malo kaj na sejel? Znam sam skoliko već malo kaj je. Ja kill, ja kill. E, to. Idemo chaseat. Jungle.
Znači u meni još jedan game posle ovog odita. A može. Snimat ću i taj. Tako da samo da znate ljudi. Koliko je sati? Ups. Mislim da su uzeli Dragona, ili se pripremaju za Dragona. Gdje je onaj? Kate on je mrtva. Oni su uzeli Drake, ali mi smo ostali. Joj, ružne riječi. Bome. Gle bod. Oho. Evo mene daj. Baš. Sad sam ubiven. Glava. Sam čekaš. Tup. Killing spree. Ja među radim kulu. Pa kad, kad sam ti supporto, pa ti, ti, ti men KS-o sve killove. Da. Mogli bi Caitlyn ult. Samo. Mogu li solo, molim te? Ne, hoću assist. Daj. Hoću assist. Dobro, i to smo obavili kak treba. Imamo i za ovo. Ovaj game je vinan. Ajoj. A mislim da smrtav. Časno sam umro. U borbi. Za život. Ka, imam... O, imam više asista nek ti kilova, to je dobro. O da. Oho, inhibitor im se respawna, pa nećemo takih... Ajmo više smrti nego ti, aha. Aha, viš kak sam je onda dobar. Da. Ajmo što više... Ovo moje. Oh.
Varda je prejeko. Uhu, džukamo si, ja. Upip! A daj! No, please! I umrali smo mi. Вот код ниговой Кейтлин даде 6 килова. То не заслужило ни 5, кому 6. А них, код них един мало јачи овај Джекс. Да. А шта, лик има Буце, Тринити и Хидру в окту. Ништа. Па не баш ништа. Ипак ради демеч. Ma radi, ali nas... Kak mi je kulovo novo sada Dragon? Jer kod Barona možda isto nije. Je, i kod Barona s novo stavili. O, tri stana moja, bježi ti. A. Ma daj, ajde, gledaj ovo da sam ostožio, mogu sam pentu napraviti. 1, 2, 3, 4, 5. Super. Joj. Zar sam išao sam. Daj, ubiju. Evo ja ti dolazim. Triple kill. Neko on tanka, boli me briga. Odi vamo. A zapravo nemaš ti health. Marš. Okej, ajmo, let's go for more. I, jer će ume. Jo, gledaj koliko je health ostao. Jo, srećković. Treba se fall back. Ma ne, ja veze, ja nemo. Ja ću uskoro, dobro ne baš uskoro, ali još poslije ovoga Bloodthirstera još jedan item imam full build. Ti? Ja imam još dva itema. Oho, imaš ti još dosta, tri itema. Dva. Kak, ovaj prvi kaj? Pa bolje se to selaj ovaj prvi item i nešto bolje kupi. Sada ime je...
Možda da ima, jel red tu? Oho, ajmo na Jacksa. Okej, okay, i to smo ubili. Ajmo, helpo to ima. O, ne, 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 bježi. Joj. A, tuža. Bravo, nisam ga ni primijetio. Sam je flešio. Uopće nije fair. Kaj bi si ti umro? Ma nisam, gled mene kod Barona. I likovi na kraju nisu ubili Barona. Ko? Ovi, naši. Išli su solo i ništa. Ko je išao? Maka i Trinda. Znaš što, gledaj što, ovo je Jax umišlja, da od mene može stiti. Od Trindomer je umro. Pa daj, execute, a nije. Od Barona. Idem ja po naš klub. Idem ja gore po farmu, hehe. O, pa prijatelju, pa šta ima? Moram počet pušat. Darim tebe. Okej, idem ja back. Na što sad? Aha, na Frozen sam krenuo, okej. Okay. Kaj da si još kupim za zadnji item? Guardian. Mogao bi da. Moš i Last Whisper. Ma nije Guardian, čusti. Pa imam 75% critical, a ne treba mi sto. Pa ne daje on critical. Ko, Last Whisper? Ne, ne, ne daje on critical. A tag damage, ću mene ja te critical. Isu se kak brzo udara. E, ajmo na VVA. E, pa šta ima? Mine. Ništa od mojega. Drake ili pušat. Neko pušat. U Jax, Jax će nam pušat. Kako sam ja jak, Isuse Bože. Molim, ušlo u nju. Okej. Okay. Jo. Mogu sam triple napraviti. Ma idem ja na ovo. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Kaj je bilo? Ne! Šerfa. Šerfa kap. Share fuck up. And it plays. Ne. Yes. Ne, zaš. A zaš. Tak. Nemam. Hoću pentu.
Neš ti pentu, ne dam ti ja. Ne, baš vidim sad na pravi. Baš mi bilo briga šta mi ti ne daš. Penta ja dolazim. Ne! A bože. Evo me, idem da te spasim, ta na na na. Ne, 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 kako sam grid. Pa kad smuta, haha. Evo, full build. Jo, kako, a ne. Ljudi moji, vidite kako se on izložiti, neću mi dati pent. A idem ja po pentu sve. A ne idem, ne u ovu tiza i ovih. Mogu bi ja nabaviti zadnji item Rod of Ages. Bolje da idemo ja i ti na bot. Evo mene na bot. Ajde onda požuri. Inače će nam spušat. Oho. U fuck! Ma nema veze, da da da. On sad nas je vidio. Poznate se. A nije uništio inhibitor, haha. Kad mi pušamo. Ja mislio tako da ja imam statik. E, Jax. Ma bravo. Nemoj završiti. Hoću čovječ, hoću još igrat. Ajde dalje. Ajde, odi, odi k meni. Kvadrat, ajde dajte mi kvadrat. Jer ima kvadrat. A ne, a jadne. Ma ne može, Jack, zna koliko minijona ima tu. Ma da. Hehe. A, le, le. GG, VP. Evo ga, ljudi moji, to bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste pogledali i ne znam kad će ići iduća, sad ću snimit iduću, a kad ću je uploadat, ne znam, ovu vjerovatno sutra u prekstra, pošto je danas petak i ništa. To je bilo to. Pozdrav Brankicu što nam se pridružio. Da. I čao, ljudi. That.